Dobroveče i čestitke za još jedan trijumf. 5 pobjeda iz 5 utakmica. Je li Srbija želela da bude na ovoj poziciji? Apsolutno jesmo želeli, ovo je bio i cilj da završimo na prvom mestu. Mislim da smo odigrali fantastičnih 5 utakmica, fantastičnu prvu fazu. Sve u svemu veoma sam zadovoljan, tako da nakon ovog učinka i fantastične igre smo puni samopouzdanja za sve što sledi. Zbog povrede Nemanje Nedovića nekako pada veći napor na bekovskim pozicijama, ali vratio se Nikola Milutinov. Koliko to sada menja koncepciju igre reprezentacije Srbije? Vratio se Nikola Milutinov, to je veoma znači. Nažalost, Nedović je povređen, vidjet ćemo kada će uspeti da se vrati. Tu je i Vanja Marinković, tako da verujem da se neće u mnogome promeniti koncepcija naše igre. Milutinov je veoma bitan faktor za našu igru, tako da će samo biti plus. Ne treba deliti reprezentaciju Srbije na prvu ili drugu postavu, ali u svakom slučaju igrači koji su možda dobijali manju minutažu tokom prethodnih utakmica više su igrali večeras. To je jako važno da bi se ostali odmorili. Slažem se, apsolutno je tako. Ne bih ništa ni dodao na to. To je važno je s te strane, važno je i sa drugih aspekata u stvari da eto dobijemo još neke momke da se razigraju, da osjete malo više, pa i ja sam da eto osjeti malo više tu igru na terenu na poziciji 2 u ovom slučaju, tako da će značiti. Ognjene, mnogo hvala, mnogo sreće u Berlinu, nastavite samo tako. Hvala.